Hvala. Mada mislim da bi bilo pristojno da ministar finansija bude tu kad govorimo o ovom. Ćemo da ga sačekamo ili da ja počnem? Da li želite možda da dam reč nekom koji je... Ne. Posle vas? Ne, okej, govorite. Izvolite. Ja sam očekivao Razumem vaš zahtev, ali nadam se da će brzo doći. Ja imajte razumevanje. Izvolite. Ja sam očekivao inače da danas ovde bude prisutna i predsednica vlade. To je dobar običaj da budžet, u načelu bar, brani predsednica vlade. Ona nam je potpisala ovaj predlog, ovaj kuvar od ne znam koliko, 700 i nešto stranica. Ovde da ne kukamo, znači samo da pokažemo da ljudima zbog kojih smo ovde, koji je fond korišćen tu, ja mislim da je to nemoguće videti. To je fond koji je manji od 1 milimetra, tako da sa lupom ne može da se čita, ali naravno ne žalim se, posao poslanika, a pre svega poslanika opozicije, da budu spremne na svaku podmetačinu koja dolazi sa druge strane. I svako ko se žali na to, on ne zna gde živi i ne zna sa kim ima posla. Prema tome, što se tiče kluba samostalnih poslanika i nove stranke, mi smo podneli 80-ak amandmana sa dobrom željom da popravimo ovaj predlog budžeta. Da je ministar tu, a i da nije, ja ću da govorim kao da je tu, on zna da ga ja jako poštujem, da cenim njegove stručne kvalitete, da sam to pokazao i time što sam u 2001. godine ga vratio u srpsko državljanstvo koga se odrekao pre toga iz opravdanih razloga. I to je sve u redu, ja prema njemu apsolutno nemam nikakvu zlu nameru, niti bilo kakav zao komentar. Mislim da je dobar ekonomista, da ima veliko iskustvo i veliko znanje koje je stekao radeći upravo na poslovima javnih finansija, ali ovo što nam je ponuđeno ove godine, to ne zaslužuje ni jednu lepu reč. Osim što je potrošeno puno papira, osim što je napravljen budžet koji se inače pravi, dobrodošli ministre, mislim da je jako loše da čovek tih kvaliteta, upravo sam govorio dobro o vama, gospodine ministre, bude da stoji iza, da potpiše ovakav jedan tekst. Imamo pre svega problem sa podacima na osnovu kojih se pravi budžet. Znači, najvažniji ekonomski pokazatelji u Srbiji već nekoliko godina su lažni. Znači, apsolutno lažno. I to čak i ministar je sam prekorio ovog malog, što je sad gradonačelnik Beograda, da on koristi pogrešnu metodologiju u prikazivanju smanjenja duga, ali da, žalost, i u ministarstvu gde je ministar gospodin Vujović se dešava nešto slično ili isto. Imamo priču o tome da nam je javni dug manji nego što je u 10-15 godina. To je jedna interesantna matematika. Znači, to je da je 25 milijardi evra, koliki je sad javni dug, da je to manje nego 15-16 milijardi koliki je bio javni dug kada je ova garnitura vlasti prvi put preuzela odgovornost 2012. godine. I to je jedan iskorak u ekonomskoj nauci, a boga mi i u matematici, pa i u računu. Znači, 25 milijardi, drage kolege i dragi građani Srbije, duga koji ćete vi da vraćate i vaša deca, je manje nego 15 milijardi što je bilo pre toga i to je sve rešeno povoljnim kreditima, koji se inače uzimaju i dalje. Drugi lažni podatak je rast GDP-a ili bruto nacionalnog dohotka. To je stalna priča da je to fenomenalno, da je to čudo, pa mi planiramo 2,7, pa ga preskočimo sa 2,9, pa Svetska banka, pa MMF, jedno selektivno čitanje njihovih izveštaja, dovodi do toga da se i tu laže narod i da se priča da je rast GDP-a najveći, najbolji, prvi u istoriji, veći u Titovo vreme i tako dalje. Što je netačno. Znači, svako ko uđe na bilo koji sajt relevantne ekonomske i finansijske institucije, vidio da to nije tačno. Da je rast GDP-a u prve tri godine posle 5. oktobra bio 4 puta veći nego što je u ovih 5 godina od kad je ova vlast. Da nikako nije prekinuto zaduživanje, da smo pre mesec dana imali emitovanje obveznica od 2,5 milijarde, ako se dobro sećam, da su to sve stvari koje govore o tome da je slika o ekonomskom uspehu Srbije u poslednjih nekoliko godina laž. Broj zaposlenih i nezaposlenih, kažu, bilo 26% pre 5 godina, a sad je valjda 13%. To znači upola manje.
A kako je to moguće kad je pre 5 godina bilo nezaposleno 800.000 ljudi, a sad je nezaposleno 650.000 ljudi? To je 150.000 manje. 150.000, koliko sam ja učio matematiku, nikako ne može da bude polovina od 800. Ili je se možda promenilo tu nešto napredno, progresivno i ne znam kako. To se zove igranje statistikom, to se zove iznošenje neistinitih činjenica, to se u Srbiji i u centralnoj i u Vojvodini i u Beogradu i u južnoj Srbiji se zove laž. I kad imate lažne podatke, namerno, ne iz neiskustva, ja sam siguran da gospodin ministar ima apsolutno sve iskustvo i znanje ovog sveta vezano za ovu oblast, nego je to namerno, ovo je prikazana lažna slika. Ili neko laže ministra. Ja ministra vidim da ima neke torbe pored sebe, ne da on se sprema neki put, ali čini mi se da ipak morao da proveri da li ga lažu njegovi. I eto, da obavestim ekskluzivno i ministra Vujovića, mada on to zna, i članove vlade koje bi to trebalo da znaju, ali građane Srbije i vas, kolege i koleginice, a to je da je Srbija ponovo ušla na jednu listu. I to pre 7-8 dana, 6. decembra ove godine, Evropska unija je stavila Srbiju na sivu listu poreskih rajeva. Znači, nismo još došli do crne liste, mada je bilo velikih šansi, ali ta prilika je očigledno propuštena, nego je Evropska unija nastavila na listu 47 država koje u svojoj poreskoj politici, u svojim javnim finansijama, u svemu onome što predstavlja ambijent za život poslovni u jednoj državi i poštovanje prava, je stavljena kao vrlo sumnjiva zemlja. Znači, u crnoj listi nema Srbije, ali tu je naš vekovni prijatelj, kako politički, tako i ekonomski, to su Emirati, koji su, čini mi se, priznali Kosovo isto, s kojima inače radimo u zadnjih 5-6 godina neke sumnjive projekte, oni su na crnoj listi. A na sivoj listi, na tom lepom spisku, imamo jako lepo društvo. I sad ću da vam kažem neke od tih država sa kojima se mi merimo. To je recimo Botsvana, to je recimo Maldivi, to je Peru, Katar, Nova Kaledonija, Maroko, Fidži i tako dalje. Pa imamo tu i Nauru, znači Nauru ne zna da li je priznala Kosovo, ali smo mi na listi sivoj zajedno sa Nauru, sa St. Vincent i Grenadini, recimo se čita, sa Nue i tako, znači jedna respektabilna grupa država, 47 država na sivoj listi, još 3 pa da bude 50 nijansi sive ekonomije, gde smo i mi. I to je slika naše ekonomske situacije i to je slika poštovanja prava i zato u Srbiju inače sa velikim subvencijama dolaze mahom stranci koji vole da igraju u poreskim rajevima, a to znači da otimaju pare od budžeta, a to znači da nema posle pa za zdravstvo, za subvencije u poljoprivredu, za obrazovanje i sport, nego se igramo sa time, pobeđujemo građane da je najvažnije to da uzmu fiskalni račun kad popiju kafu ili kapućino, a da je nevažno potpuno što smo mi na sivoj listi koja je na ivici da postane crna lista. Ja vas pozivam, ministre, da kasnije, ako se ja pogrešio u interpretaciji ove odluke Evropske unije, da nam vi date šire podatke o tome. Ima tu još puno razloga zašto je ovaj budžet loš. Kad je pravljena ova siva lista, neki ljudi koji su informisani, i ja sam sklon da im verujem, ne tvrdim da je ovo eksplicitna činjenica, ali sam vrlo sklon da im verujem u odnosu na neke informacije koje sam dobio ranije od njih, da se ministar tada branio u Briselu i da je rekao da ne može on to sam da sve sredi, da je problem sa tim što je BIA preuzela vođenje poreske policije već nekoliko godina unazad, da je to jedan veliki problem zbog nestručnosti i toga da imaju neke druge ideje sa poreskom policijom i sa poreskom administracijom, a ne ono što je posao, i da je, što se tiče povraćaja PDV-a,
da postoji vrlo jasan kriterijum za povraćaj PDV-a, a to je politička podobnost firme, pojedinca, privrednika, i to kažu da se ministar tako branio u Briselu i ja razumem i podržavam takvu odbranu, ako je ona tačna. A rekao sam da mi se čini da treba tome verovati. Naravno da smo ponovo bez izveštaja o trošenju budžeta za prošlu godinu, da ne ponavljam to, već svi znaju, to je postala tradicija, odvratna, loša, ali 2003. se svi slažemo da je poslednji put dat taj izveštaj. Ne znam šta je sprečilo druge posle toga da ne daju taj izveštaj, ne znam čega se stide, ili su se stidili, ili čega se vi sad stidite. Imamo jednu tajnu stavku u budžetu, ne znam se koji beše broj, skoro 6 milijardi, piše BIA, 6 milijardi, tačka. Bez bilo kakve specifikacije. Ja sam objavio budžet za 2003. godinu, gde lepo isto piše BIA, pa ima jedno 10 stavki. Zašto se tu troši? Ako mislite da je to državna tajna, ne, nije. Idite na sajt CIA, pa proverite, imaju na 15 stranica prikaz svojih troškova. Imate svuda je to javno, osim ovde. Ja se pitam, a šta je to tajno u BIA? Jer se to menjaju pločice po kupatilima i kujinama tamo, pa su to neki veliki izdaci, neki keramičarski radovi, ili bravarski radovi, ili se upada u kuće političkih protivnika po nalogu BIA, ili se prisluškuje sve živo, a ne razume se ništa, samo da znamo šta je to. Znači, to ne sme, gospodine Vujoviću, da bude zatamljeno u, kao što je zatamljena neka poternica, u budžetu, i zbog toga smo na sivoj listi. Zato što se ne vidi gde se troši taj novac, a to mora da se vidi, i to ne ugrožava bezbednost zemlje. Apsolutno. Tu nema nikakve sumnje. Imamo ogromne troškove kabineta. Ne kabineta predsednika države, pošto mi nemamo baš legalno izabranog predsednika države, ali neka, to je sad de facto postoji predsednik države, i tamo je, ja mislim, čak i smanjen ovaj budžet. To je demagogija, naravno, zato što pare se, dolaze od sponzora sa crne liste sa kojima se posluje, ali kabineti raznih agencija, ministarstava ni za šta, pošto to kad je ministar bez portfelja, to je ministar, to narod kaže, ministar za ništa. Ne lično, ne govori ništa lično prema ljudima koji su izabrani na te funkcije, nego sama definicija funkcije je besmislena. Znači, ako nešto radi ministar, kažete šta radi? Pa onda piše, to je ministarstvo za, to i to. A ne da bude ovako ili onako. Prema tome, to su ogromne pare, i mi u svojih 80 i nešto amandmana predlažemo da se taj novac usmeri tamo gde je to mnogo važnije, pa recimo da to bude za lečenje dece koja ne mogu da, i ostali koji ne mogu da budu lečeni kod nas, za mlade talente, za mnoge druge vrlo, vrlo potrebne stvari u Srbiji, sa kojima se vlasnici lažnih diploma, provereni lopovi, moralne i fizičke nakaze nikad neće složiti. Ali ja mislim da mi ne treba u Srbiji da brinemo šta oni misle, nego da brinemo o tome šta je dobro za građane. Ako se neko prepozna u ome što sam rekao malo pre, ja se izvinjam, to nije bila moja namera, a vaše prepoznavanje ostavljam vam. Dalje, imamo veliko povećavanje novca za naoružanje. I to se ovde predstavlja kao fenomenalno. Sad ćemo mi. Sad ćemo da se naoružamo. Pa ćemo biti, naravno, lider u regionu, naravno, više nego za vreme Tita, naravno, naravno, naravno. Da li možemo da mi neko objasni, tu je ministar vojni, na osnovu čega se mi naoružavamo? Na osnovu kog projekta, plana? Da li postoji strategija odbrane? Da li ona usvojena u ovom parlamentu? Da li postoji, ja ne znam da postoji, a trebalo bi da znam, dosta čitam novine, posebno službeni glasnik. Prema tome, na oružavanje u jednoj normalnoj zemlji se radi tako što se napravi strategija odbrane, koja se ne pravi dranjem, nego ozbiljnim razmatranjem, pa se onda u odnosu na to definiše odakle dolazi opasnost, ko su potencijalni neprijatelji, ko su potencijalni saveznici, pa se onda u odnosu na to pravi organizacija vojske, pa se u odnosu na to kao četvrta ili peta faza bira na oružanje.
Ko je naš neprijatelj? Koga ćemo mi da gađamo sa tih S-300 ili S-400 ili ne znam koliko S-ova? I gde će da lete ti migovi koji su inače prizemljeni od kad su došli? Verovatno i taj S-300 će da ima neki problem. Da li neće da ima akumulatore, što smo već imali kao problem u vojsci, ili neće da ima dovoljno naduvane gume i ne znam šta. U svakom slučaju, ne znam zašto se to radi, a trebalo bi da znamo ne samo mi poslanici, nego cela država koja ovo, čini mi se, dobro sluša. A drugo, to naoružavanje. Ova ekipa se na slične stranke, iste stranke, se naoružavala i u 90-ima. Pa znamo kako smo prošli. Kad se vi naoružavate i kad vi branite Srbiju, Srbija gubi. Tu nema nikakve sumnje. Kad vi branite Srbe van Srbije, Srba tamo više nema. Prema tome, ja mislim da je to jedna ozbiljna tema o kojoj treba da se priča ozbiljno. Imamo povećanje sredstava za izgradnju infrastrukture. Pa se tu opet bacamo sa nekim milijardama. Pa ćemo ponovo da završimo taj koridor 10 do kraja godine. To do kraja godine traje od 2013. Pa oko da je polarna godina, mada i ona traje isto godinu dana. Ja vas molim da budemo ozbiljni i da stanemo jednom, pa da prvo prestanemo da govorimo da postoji koridor 11, to ne postoji nigde. To ne postoji ni u jednom dokumentu Evropske unije. Tačno se zna šta su koridori. I u Srbiji imamo 2, to je 7, reka Dunav, i 10, to je ovaj put koji ide, koji se kodiša Račva za Bugarsku i za Makedoniju. Koridor 11 ne postoji. Postoji neka magistrala koju možemo da nazovemo kako već treba da nazovemo, ali zašto mi uzimamo kredite? Da zapošljavamo strane investitore i stranu radnu snagu da nam prave loše puteve. Zašto ne ulažemo, ne uzimamo kredite kad tako dobro stojimo sa tom malom kamatnom stopom, kao što ste rekli malo pre, ispod 2%, pa da zaposlimo naše. Pa ima ovde firmi koje mogu i koje su postojali, koje mogu da se ponovo naprave ako je to potrebno, a ima i postojeći koje znaju da remontuju prugu, da naprave put bez ilovače ili kako se zvalo, gline. Da naprave mostove. Pa bilo ovde mostova i pre Kineza i pre ovih drugih koji su nam izmislili. Napravili smo fenomenalan Pupinov most. Čudo tehnike, čudo arhitekture, urbanizma, svega sa ograničenjem sa 50 km. Pa čemu to služi onda? Pa mogli smo i peške da idemo. Drugo, napravili smo jednu veliku željezničku stanicu Prokop. Odakle 5 vozova dnevno ide van Beograda i imamo ovaj lokalni koji ide od Pančevačkog mosta tamo negde do Batajnice. Zbog toga, pa mislim, to je malo previše para, a gradi se do 20-30 godina. Ajde da mi vidimo i treća najvažnija stvar. Te pare su sve pare, ti poslovi su poslovi bez tendera. To su dogovori vekovnih prijatelja za večerom, posle večere, na putu do spavaće sobe, do ne znam gde, to citiram. Citiram. Jednog visokog funkcionera koji je tako rekao da je napravio svoje dogovore sa Emiratima. A mogu da vam dam izvor. Javni. Kultura i obrazovanje su osakaćeni i ovim predlogom budžeta. Osakaćeni. Imate jednu stavku koja je 3000 dinara. Zamislite da u budžetu imamo jednu stavku koja je 3000 dinara, samo da je nađem. To je prevencija diskriminacije dece. Vlada Srbije, prisutni ministri, predsednica, i to ćete da izglasate, je odvojila 3000 dinara za prevenciju. 3000. To neki daju, što dobijaju svaki mesec dana po 20 miliona iz budžeta Srbije, neke opštine daju gospođi 2000, gospodinu 2500, svaki dan. Toliko ste vi dali za ovu prevenciju. I to je, traži, ja očekujem od ministra Udovičića da podrži naš amandman kojim se iz subvencija železnici uzima milijarda i daje se za fond za talente. I to je prava stvar, ja očekujem i komentar od
prisutnog ministra i njegovo pozitivno izjašnjavanje na vladi kada taj amandman bude na dnevnom redu. Ovaj budžet ne valja i ja vas pozivam da imate još vremena da ga povučete i da date nešto pristojno, nešto što, gospodine Vujoviću, je vredno onoga što je vaše znanje i vaše iskustvo. Hvala vam.